Ćerka Harica Džinovića je u posljednje vreme jako aktivna na društvenim mrežama gde ima dosta pratilaca, što na TikToku, što na Instagramu. Ona sa svojim pratiocima deli sve o svom životu, koju kozmetiku koristi, šta je juče kupila u shoppingu i tako dalje. Ljude to zanima i oni je prate. Međutim, izgled Đine Džinović do pre dve godine bio je potpuno drugačiji nego sada. Ona je sama pričala o tome, rekla je da je bila kao loptica i da je Đina sada i Đina pre dve godine potpuno dve različite osobe. Ona kaže da je korigovala ishranu i da malo vežba, ali imala je i probleme sa licem. Ona kaže da je zbog puberteta imala neke bubuljice i da je to potpuno normalna stvar. Međutim, može se primetiti kad uporedimo slike da je Đina imala i estetske zahvate na svom licu. Usne su je tada bila dosta tanje, što govori prilog tome da ih je popunjavala, a čini nam se da je to čak i priznala na TikToku. Neki misle da je Harisova naslednica radila i grudi, ali čini se da je ona to negirala. Svakako, pišite mi da li vam se Đina puno promenila i šta mislite čime će se baviti u životu. Pišite mi u komentarima. Subscribeajte se na Trending News i lajkujte ovaj video.